prije nego što počnemo ovu priču o humanitarnom koncertu, ja ću da mogu jedan ceremonija, da gledam da ovaj ugovor da se mi ovako svečano bavimo, može tako. Naravno. Da bi nastavili priču. Tako je, da. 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 Naravno da ovaj potres ne može bez hvala. Ne može ni da svijeće. Tako je, samo malo sam ovo pogledala. Možete malo i ova? Da, da. Hvala. Što ste danas ovde. Zato što govorimo o jednoj priči koja je van svih nekih okvira, da kažem, ali okvira mog posla, a pretpostavljam i vašeg, znači bukvalno više od toga, zato što je jedna humana priča u pitanju. Ja, možda vam je poznato, možda ne, ja inače ne radim već duže vreme solističke koncerte iz prostog razloga zato što nemam tih ambicija više, mnogo sam ih imala i sad se bavim nekim tako malo drugačijim stvarima. Naravno, uživam uvek u druženju s publikom, ali to radim na jedan onako mirni način koji meni trenutno više prija. Međutim, kada sam dobila poziv za ovaj humanitarni koncert, naravno da sam odmah pristala, znači bez ikakvog razmišljanja, da sam rekla da apsolutno pristajem na to, jer samo humanitarni koncert može da me na neki način animira da ja krenem u jednu ovako veliku priču kao što je jedan veliki koncert. Jeste da spada u solistički, ali opet kažem prvenstveno je humanitarni koncert. I kada sam se odlučila na to, poželela sam da to još nekako više obogatim nekim svojim prijateljima koji su uvek tu za mene, posebno kad je jedna ovakva priča u pitanju. Eto, to je, na primer, Plavi orkestar, Hanka Paldum, s kojom ja inače imam ono, dugogodišnju i saradnju, pre bih rekla prijateljstvo, nego saradnju. Onda Boba Drajović, to je otprilike za sada ono što mogu da vam kažem. Što se sami gostiju tiče, a njih pominjemo iz prostog razloga što želimo samo da pokažemo koliko je to, koliko smo ozbiljno ušli u ovo i koliko želimo da, pored toga što naravno je prvo, na prvom mestu, da se prikupe sredstva za ljude kojima je to potrebno, želimo da ipak pružimo i jedan kvalitetan program i da bude onako što bolje što se svih nas tiče, počevši od organizacije, počevši od nas koji učestvujemo. Samim tim mislim da ćemo uspeti u tome. E sad, ono što ipak kažem na prvom mestu i što je apsolutno najvažnije, to je prikupljanje sredstava i meni je mnogo drago što je baš Zenica u pitanju, što se ne baziramo na glavne gradove kao što se to inače radi, radi neke promocije, radi, znate i sami, mislim, to uvek nekako zvučnije deluje ako kažete glavni grad i tako dalje. Međutim, ja sam uvek za ovu varijantu da gradovi koji nisu ono glavni gradovi jedne zemlje, ipak mnogo više imaju potrebe da im se pomogne nego glavni grad. Eto.